Stevi paketi. Da ne uzela para, ne bi je. Ajde, srećen praznik. Izvolite, komšu, ajde. 14 kiva. Izvolite. Koliko to dođe pare? Jagnjel je, 9.800. Evo, komšo, paketi. Čuveni paketi su stigli za Uskrs. Neki je srećan praznik. Za jednje, kakav Uskrs? A? Pa kakav Uskrs? Da imaš za uopšte. Uopšte svaki dan pobalo. Hvala Bogu, ajde. Kad nema paketi, dobro je i jagnje. Jes. Pa to što dali vi 4, gdje to je? Pa dobro će bude, ajde. Živ bio. Ajde će da piješ kafu si. Neću, srećan praznik. Ajde. Živ bio i čao. Još. Ništa, sve u redu. Aj, ljubi vas, Ranger. Pozdrav. Koliko reće kila? 14. 14 kila. Ajde.